Ubijamo! Evo ti moja ovijada. Dođi vamo, dođi! Mama čekala mnogo, ne molim vas najviše. Aj, čao! Ima, ljudi! Deli se i moju, deli se i moju! Ne treba me. Evo ti. Koliko toga ide. Kako je dobro. Gle ovo. A niko ne snima jebo. Ide policija! Evo snima policija! Policija, policija! Hvala. Idem ja pevat. Sjenice, zašto si to kaj? A neko da mi upali ovo? Daj ovo! Evo, drži pa nešto upali. Aj, zapali mi! Milo jako ide ove vatrovicije. Čekaj, ja ću. Ti su oni snimali? Ti će mi daj snimati. Što neće da mi se upali? Pa ne znam. Evo ti drugo. Jebote, koliko vas ne... Ja tresem se previše. Tresem se. Tresem se. Milicijo, milicijo! Ja trebam mnogo godina dočekat sa milicijom.